Ja sam nju budio ujutru pred školu, kao i svako jutro uđem u sobu i budim je poljupcima, ljubim je u čelo, u obraze, u vrat, u oči, u nos. Dok onako ne otvori oči, onda se ona okrene, raširi ruke, zagrlimo se i ona tako smo se budili svako jutro, kao i to jutro. Onda je bilo glavno šta će da obuče, u čemu će da ide, bilo je sveže jutro, ona je kupila neku suknju, bila u salunu i onda je nju obukla. I seća se da smo to pred izlazak na vrata, da kao ajde obuci još nešto, pa ćeš posle skinuti, ona obukla neki prsluk. I onako sećam se poslednje da sam se poljubio onako kako ona istrčava, jer žuri, jer je kasnila, izlazi na vrata tu i to mi je. Neko posljednja slika.